Kažu da krv nije voda, ali ponekad ni krv nije dovoljna. Oni su odrasli pod istim krovom, delili su detinjstvo, tajne i roditelje, a onda su zbog jedne kuće podigli ogradu, tačno između dva oraha. Nisu znali da će im život uskoro pokazati koliko je jedan zid malo, a porodica sve. U jednom selu na obodu planine, gde jutra mirišu na dim iz šporeta i sveže pokošenu travu, stajala je jedna kuća sa plavim kapcima. Nekada je bila najveselija kuća u ulici. U njenom dvorištu su rasla dva oraha. Pod jednim je otac učio sina da čita, a pod drugim je majka češljala kćerki kosu i pričala joj kako svako drvo ima dušu. U toj kući su odrasli brat i sestra, Nikola i Anja. Razlika između njih bila je samo 2 godine, dovoljno mala da dele tajne, a dovoljno velika da se stalno prepiru. Delili su sobu, krevet na sprat, krišom pojeden džem i kazne kad bi razbili prozor loptom. Ali delili su i nešto mnogo važnije, sigurnost. Jer dok su roditelji bili živi, činilo se da ništa ne može da ih razdvoji. Godine su prošle. Nikola je otišao u grad, završio je fakultet, zaposlio se, oženio se. Anja je ostala bliže kući. Udala se za komšiju iz susednog sela, roditelji su ostarili. I kao što to često biva, vreme je počelo da uzima ono što najviše volimo. Prvo je otišla majka. Kuća je tada prvi put utihnula. Otac je sedeo satima pod onim istim orahom i gledao u prazno. Nikola je dolazio vikendom, Anja je dolazila svakoga dana. Ali niko više nije znao kako da popuni tišinu. Kada je i otac preminuo, ostala je samo kuća. I 2 oraha. I papiri. Papiri su govorili ko šta nasleđuje. Kuća je bila podeljena na pola, zemlja takođe. Sve je bilo uredno, prevedeno, sve po zakonu. Ali ono što zakon ne može da podeli, to su uspomene. Nikola je želeo da proda kuću. Šta će nam prazna kuća, govorio je. Bolje da podelimo novac. Ali Anja nije mogla ni da zamisli da neko drugi sedi pod njihovim orahom. To nije samo kuća, rekla je Anja. To je naš dom. Ali Nikola je gledao drugačije. Imao je kredit, 2 dece, obaveze. Za njega je to bila imovina. A za nju poslednji komad detinjstva. Razgovori su postajali sve kraći, poruke sve hladnije. Jednog dana su se posvađali ispred kapije. Glasno, veoma glasno. Pred komšijama. Reči su padale teže nego kamen. Ti si sebična. Ti si zaboravio ko si. A onda je Nikola rekao nešto što je presečeno ostalo da visi u vazduhu. Ako nećeš da prodamo, onda pregradi svoje. Ja ću svoje odvojiti. I zaista, nekoliko nedelja kasnije, između dvorišta je podignuta ograda. Metalna, hladna i visoka. Prošla je tačno između 2 oraha. Jedan je ostao na njegovoj strani, a jedan na njenoj strani. Godine su prolazile. Oni su živeli odvojeno, i fizički i srcem. Deca su rasla, ali se nisu igrala zajedno. Slava se više nije slavila u istoj kući. Ulica je ćutala kad bi se sreli. Kuća sa plavim kapcima polako je počela da propada. Nikola je retko dolazio. Anja je održavala svoj deo, ali bez onog starog smeha ni dvorište nije imalo isti miris. Jednog leta stigla je strašna oluja. Vetar je lomio grane, nebo je paralo munje. Ujutru, kad su izašli napolje, videli su prizor koji ih je oboje zaledio. Stari orah, onaj koji je stajao tačno uz ogradu, bio je napukao. Grana se obrušila i srušila deo metalne ograde. Drvo je palo tako da je spojilo obe strane dvorišta. Ograda je bila iskrivljena. Po prvi put, posle mnogo godina, između njih nije bilo ničega. Anja je stajala sa jedne strane, Nikola sa druge strane. Pogledi su im se sreli i prvi put nisu imali šta da kažu. Nikola je prišao drvetu, prešao rukom preko kore. Sećaš se, rekao je tiho, kako je tata govorio da ovaj orah neće nadživeti nas. Anja je klimnula glavom. A evo, prošaputala je, nadživeo je i njih i našu tvrdoglavost. Tišina je bila drugačija nego pre. Nije bila hladna, bila je teška. Teška
od svega što nisu rekli. Te večeri su seli na klupu, prvi put posle mnogo godina. Bez optužbi, bez papira, bez računanja. Samo brat i sestra. Nisam hteo da te povredim, rekao je Nikola. Samo sam mislio da radim ispravno. Znam, odgovorila je Anja. Ja sam mislila da branim ono što je ostalo od njih. Shvatili su da se nisu svađali zbog kuće. Svađali su se jer su oboje tugovali, samo na različite načine. Jedno je htjelo da sačuva prošlost, a drugo da pobegne od bola. Nekoliko dana kasnije ograda je uklonjena. Nisu je popravljali. Drvo su posekli zajedno. Od njegovog drveta su napravili veliku klupu. Klupu koja stoji tačno tamo gdje je nekada bila granica. Nikola nije prodao kuću. Dogovorili su se da je zajedno obnove, da deca dolaze leti, da se smeh vrati. Nije sve bilo savršeno i dalje su se ponekad razilazili u mišljenjima, ali sada su znali jedno. Nijedna imovina nije vredna brata, nijedna kuća nije vredna sestre. Kuća sa plavim kapcima danas ponovo ima otvorene prozore. Leti se čuje dečiji smeh, zimi dim iz dimnjaka, a na klupi od starog oraha stoji mala pločica. Na njoj piše: granice ne prave ograde, granice pravimo mi. I svako ko prođe kroz to selo zna da ta kuća više nema zaključane prozore, jer su oni koji u njoj žive shvatili da se zidovi mogu podići za jedan dan, ali se ruše tek kad se srce otvori. Nadamo se da vam se naša priča svidela. Razmislite, možda i vi imate nekoga sa kim više ne pričate. Možda između vas ne stoji ograda od metala, možda stoji samo ponos, a ponos je najtiši zid. Kuće se mogu prodati, imovina se može podeliti, ali vreme se nikada ne vraća. Ako ti je ova priča dotakla srce, možda je baš danas dan da pošalješ jednu poruku. Jedno kako si. Jer nekad je potrebno samo jedno malo rušenje zida da bi se porodica ponovo izgradila. Ako veruješ da je porodica važnija od ponosa, ostavi srce u komentaru i pretplati se na kanal jer ovdje pričamo priče koje nas podsjećaju šta je u životu zaista važno. Vidimo se uskoro sa nekom novom pričom.